Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux, moćna magična energija. Ovde na Kilijanu zovemo je Dah. Flux je toliko jak da je morao biti zabranjen, osim u galaktičkom fudbalu, najsjajnijem sportu u univerzumu. Ali pre 15 godina misteriozna eksplozija je potresla Kilijan, izbrisala Dah i uništila naše šanse u galaktičkom fudbalskom kupu. 15 godina bez dobrog tima, ničeg osim snega i leda. Sada se nada ponovo rađa. Novi, mladi igrači koji će da povrate dah Akilijana. Naša sudbina je u njihovim rukama. Galaktički fudbal. Još samo nešto više od 1 minuta do kraja utakmice, a kilijanski tim igra izjednačeno sa prošlogodišnjim osvajačima galaktičkog fudbalskog kupa. Rezultat je 1:1. Nikada nisam video ovako nešto. A Kilijan konačno ima šampionski tim. Archie i njegovi saigrači pokazuju izuzetan timski rad koji bi mogao da nadmaši fizičku snagu Senki. Ali još nije gotovo. Arch preuzima loptu na zadnjoj levoj strani. Igra vrlo defanzivno. Vraća loptu nazad do svoga brata Norate. Norata odmah dodaje Artegoru Nexusu na sredini terena. Artegor Nexus obara protivnika. Artegor Nexus potpuno preokreće igru. Dodaje loptu Archu. Arch sa velikom lakoćom dribla jednog, pa drugog protivnika. Približava se kaznenom prostoru. Sprema se za udarac i... Ne! Faul! Igrač Senki je napravio faul! Arch će izvesti slobodan udarac sa vrlo povoljne pozicije. Ovo je idealna prilika za njegovu magičnu desnu nogu. Kao i obično, Arch se povlači samo nekoliko koraka. Publika zadržava dah. Mogli bismo biti svedoci neviđene akilijanske pobede. Arče, imaš noćne more? Ne. Uspomene. A nekada su one još gore. Sve će biti dobro, Arče. Sa tvojim idejama i mojim mašinama napravit ćemo dobar posao, vidjet ćeš. Ovo lice sam već negde video. Gledao sam ga kad sam bio klinac. Bio je najbolji napadač kog smo imali. Nisam znao da se vratio.
Neće se zadržati dugo ako ti radiš svoj posao. Ne brinite, gospodine. Za ovu vrstu posla nema boljih od mojih ljudi i mene. Šefe, neki klinac hoće da te vidi. Pusti ga unutra. Trebalo bi da mi pripremiš lepšu dobrodošlicu, Bilov. Da li si ikad razmišljao o lepim devojkama ili 2-3 biljke? Stvarno nemam vremena da pričam o unutrašnjem uređenju, Mikrajs. Odakle ti ideja da možeš tek tako da me uznemiravaš? Nemoj mi reći da ni jednu nisi prodao. Nije moja greška. Niko ne želi da kupi ulaznicu za ovu glupu utakmicu. Čak ni u pola cene. Čekaj da izbrojim ove karte. U redu, ako umeš da brojiš. Samo izvoli. Gospodine? Ne voliš kišu, mladiću? Pa, znate, ja volim sve i svakoga. Čak i njega. To vam pokazuje koliko sam dobroćudan. To je to. Izlazi. Odmah. Pa, kad ste me tako lepo zamolili... Vidimo se kasnije, narode. Mikrajse! O čemu se ovde radi? Pa, samo... Znao sam da mi nećete verovati, ali... Izgubio sam karte. U pravu si, Mikrajse. Ne verujem ti. Šta čekate? Uhvatite ga! I jesi li uvek ovako neefikasan ili samo hoćeš da me impresioniraš? Drago mi je što sam se vratio, iako pada kiša. Samo reci i učinit ću da prestane. Hvala vam, gospodine. O-o! Je li Arči, je li ovde uobičajeno da klinci padaju s neba? Što tačno želiš da znaš? Šta će biti sa mnom? Sve ostalo već znam. U redu. Želiš da ti kažem šta će biti sa tobom? Pa to je prosto. Ili skini kapuljaču i lepo se izvini. Ili možeš da nastaviš sa tim glupim ponašanjem, pa će ti izlasi biti uskraćeni na 2 nedelje. Ali šta ti je? Džok. Kako si me prepoznala? Ja sam vidovita. Zar si zaboravio? Naravno. Ja sam jedini kome ne proričeš budućnost. Nemoj ponovo da počinješ sa tim. Nije fair. Kada mi već ništa ne govoriš o prošlosti, reci mi barem nešto o budućnosti. Sigurno me čeka sjajna, neobična sudbina. Dobar dan, gospođo! Džok? Zar ne možeš da koristiš vrata kao svi ostali? O, wow! Vi imate vrata! Zaboravi. Uhvatit ćemo ga sledeći put. I 10, da. U pravu si, Arč. Bolje da isporučim ovo cveće dok me tata nije odrao.
Konačno si stigao. Dugo ti je trebalo. Zaista, 15 godina je dosta vremena. Arč! Vidim da nisi izgubio osjećaj, Norata. Šta mogu da učinim za vas, gospodine? Gospodine, zar sam se toliko promenio? Više ne prepoznaješ svog brata? Mora da grešite, gospodine. Nekada sam imao brata, to je istina. Ali on je nestao u trenutku kada je svima bio najpotrebniji. Naročito meni, moram priznati. Za mene je on mrtav, kao ova noga. Zaista mi je žao, Norata, ali otišao ja ili ne, ti si već izgubio nogu. Šta sam mogao da uradim? Da me podržiš. To rade prava braća. Sada, ako bi bio ljubazan da odeš, jer ja imam puno posla. U redu, tata. Odneo sam isporuku porodici Mato. Oni su... Zdravo, gospodine. Oni su bili veoma srećni. Gospođa Mato je rekla da je buket divan. Ona je... Hej, zar vi niste... Zbogom, Norata. Roket! Vraćaj se ovamo s mesta! Gospodine, čekajte. Vi ste Arč, zar ne? Vi ste moj stric. A ti si Roket, zar ne? Da, gospodine, Roket. Dosta ličiš na svog oca kada je bio u tvojim godinama. Više bih voleo da ličim na vas. Roket! Zbogom, Roket. Zbogom, gospodine. Ne razumem. Mora da sam ih ovde ostavio. A, baš je čudno kako si nešto mogao da izgubiš u tako urednoj sobi. Džok, ne zezam se. Ako ne nađem te karte, mrtav sam. E pa o tome je trebalo da misliš ranije. Ako si došao vamo da mi pridikuješ, mogu i bez tebe. Pogledaj. Izgleda da nisi jedini koji ulazi kroz prozor. To su Techno-Sizer 128-ice. Iste kao moje. Samo da napomenem, ja nisam ukrao tvoje karte. O, kakvo olakšanje. Moram da pronađem te karte ili... Tehnoid sponsor Akilijan Vesti. Ovo je veliki povratak Akilijana na međuplanetarnu scenu. Još od one čuvene utakmice pre katastrofe koja nam se svima urezala u pamćenje. I počelo je loše, najblaže rečeno. Nakon jedva 10 minuta igre rezultat je 3:0. I gol! Rezultat je sada 4:0. Težak poraz nije prejak izraz za opis današnje utakmice. I mislim da bi se Ardegor Nexus složio sa tim. Veliki bivši fudbaler sigurno nije znao u šta se upušta kada je pristao da trenira crvene tigrove. Reći ću samo ovo. Izgubili smo sa 10:0, a mislim da su nas na kraju još i puštali da bi nas poštedili daljeg ponižavanja. Dah je potpuno nestao. Kao što vidite, prošlo je vreme kada smo imali šanse da pobedimo najbolje timove. Svejedno, ja se ne žalim. Imam zvučnu titulu predsjednice lige i dobru platu. Fudbal je postao sport za snobove na ovoj našoj prelepoj planeti. Tako dakle. I čemu možemo da zahvalimo na tvom povratku? Došao sam da napravim tim. Ovde? Na Akilijanu? Znaš, Arč, ljudi baš nisu mnogo srećni što si se vratio. Ja naravno ne mislim tako, ali zli jezici svašta pričaju od kad si stigao. Moraš da razumeš da oni... Sve razumem. Zato sam se i vratio da se iskupim u njihovim očima. I svojim. Vidi, Arč, nema više nade za vrhunski fudbal na Akilijanu. Samo bi gubio vreme. Kakva slučajnost. Barem vremena imam na pretek. I dala si mu odobrenje? Nije ga ni tražio. Zamisli samo. Srećom, nisam ni računao na tebe da ćeš me izvući iz ovoga. Mogu li da pitam na koga tačno računaš? Usavršio sam je još više. Sad može da izmeri brzinu udarca isto kao i službene lopte na kupu. Malo je teža, zar ne?
To je zbog ugrađenog uređaja. Moram da nađem način da ga učinim lakšim. Šta nije u redu sa njim? Iznerviran je, kao i obično. Možemo li mi da mu pomognemo? Ne, baš. Kao i obično. I 10. Pa, momci, izgleda da sam opet pobedio. Nije fair, već 4 puta za redom pobeđuješ. Izvinite, klinci, ali stvarno ste loši u ovome. Vidite li isto što i ja? Lepe patike imaš, Sined. I ostavljaju lepe tragove. O čemu ti pričaš? Slušaj me, Sined. Siguran sam da si ti taj koji je ukrao moje ulaznice. Reci mi kada zaplačem. Ne želim da te razočaram. On ne samo da ima lepe patike, on ima i sjajan magnetboard. Vrati mi to odmah. Ne dok mu ne vratiš ulaznice. Ne možeš ništa da uradiš bez svog drugara, Mikro Ice. Za to služe prijatelji, jel da? U redu, pobedili ste. Vratit ću ti ulaznice sutra ujutru, kunem se. Ali ako bude jedne ogrebotine na mojoj dasci, zažalit ćeš, Džok. Jesi li zaspao? Utakmica samo što nije počela. Nikada neću zaspati kao on. Uđi unutra, brate. Unutra je lepše za spavanje. Dolazi. Naravno, to je prijateljski meč. Naravno, nema takmičenja. Naravno, niko ne želi da se povredi. Ali svaki od timova se zaista trudi da pokaže onom drugom da je već u punoj snazi dok se približavaju kvalifikacije za galaktički fudbalski kup. Pogledajte, Voren ima loptu. Ajde, Vorene, ajde! Idemo, ajde! Ajde! To! Jeste li vidjeli taj udarac? Pravo u gornji ugao! On je stvarno dobar. Sokovi i pice za gospodu, izvolite. Hvala, gospođo. Ne zahvaljuj meni, nego mom šefu. Ne znam kako ste uspeli da mu se toliko svidite. Pa šarmom, bez sumnje. U svakom slučaju ne talasajte, važi. Ovaj posao nije nešto, ali to je sve što imam. Ne brini, mama. Bićemo dobri. Znate nas, gospođo? Da, znam. O, Arč, dozvoli da ti pokaže moj novi izum. Ovo je mašina za pojačavanje udarca glavom. Pogledaj. U redu, izvini, možda treba da se pobrinem za još par detalja. Šta ako mi ovde nije mesto? Ipak je prošlo toliko vremena. Arč, nećeš valjda da napustiš sve zbog ovih teškoća? Ne znam. A moje mašine? Prodaj ih opet Tehnoidu. Nikad. Za sve godine koje sam radio za njih, nikad nisu hteli da imaju ništa sa mojim mašinama. Adin je bez sumnje u pravu. Dah Akilijana je nestao. Učinit ćemo da nam se vrati. Sami, nas dvojica ne možemo uraditi ništa. Trebaju nam igrači. A one koje sam ja video... Jesi li ti, Arč? Glavom i bradom. O-o. Ej, šta je? Možemo li da razgovaramo? Rekao bih da to znači ne. Napred! Dovršite ih! Arče! Gospodo, molim vas. Bili bismo vam zahvalni kada biste bili tiši. Ne možemo da gledamo utakmicu. Džok, ne!
Je li ovako bolje? Džok, ne! Ne radi to! Ne mešaj se u ovo, dečko, bolje bi ti bilo. Naravno, gospodine. Ups, pardon, gospodine, ta lopta kao da ide sama. Vidite, uspelo je! 100 km na čas! A nisam je ni udario iz sve snage. Mikroajse, jesi li ti deo ovoga? Mikroajse? Vidi, Mikroajse, ponovo se srećemo. Napred, otarasite se ovih klinaca umesto mene. Spreman? Spreman. Srešćemo se ponovo. Sa zadovoljstvom. Sad je na mene red. Momci, vaš sam dužnik. Ma nema problema. Ne volimo da nas niko uznemirava. Dobro igrate. Da li ste zainteresovani da budete deo tima? Šalite se. Fudbal na Kilijanu je mrtav. I bez Fluksa veliki timovi bi nas rasturili. Pa, izvinite nas, ali moramo da pogledamo kraj utakmice. Naravno. Razumem. Samo napred. Dobro je što sam vam rekla da ne talasate. Ali nismo mi krivi. Videli ste šta se desilo? A vi nikad niste krivi. Ono ti je bio dobar udarac, brate. Vidiš da možeš kad hoćeš. Misliš da je Arč primetio? Svejedno, bilo je zabavno videti ga uživo, zar ne? Arč? O da, onaj veliki tip, to je Arč. Nemojte mi reći da ga niste prepoznali. Dragi moj doktore Klemp, verujem da ćemo sa tvojim mašinama i mojim idejama uraditi velike stvari. Ja to već dugo pričam, Arče. Gospodine, sačekajte, gospodine. Sledeći put u galaktičkom fudbalu. Profesor Klemp će mi pomoći u današnjem testiranju. Izabraćemo samo najbolje među vama. Ima da vas uništim sve na terenu. Misliš da će me izabrati? Dah. S mesta moramo sazvati društvo Fluksa. Dah Akilijana se pojavio.